Ćao ljudi, evo mene sa novim videom. Evo današnji video će biti isto mnogo interesantan. Ja gledam u papire, pošto evo pogledajte koliko tu ima papira sa temama, ispadaju mi, znači bukvalno su to puni papiri i beleške. Ispade mi jedan papir, da ne ostavim za posle da pomerim. Ima tema za svaki dan i svaki dan mi dolaze teme i svaki dan mi vi postavljate pitanja sa novim temama, postavljate mi, tražite mi da snimam i bukvalno teme se samo nižu na ovim papirima. Ja imam tema za narednih 10 godina i za svaki dan. Tako da ne brinite se ništa, imat ćete videa za svaki dan i evo današnji video će biti o vašem neuspehu, to jest o traženju opravdanja za vaš neuspeh i traženju opravdanja za vaš neuspeh u drugim ljudima. Zašto snimam ovaj video? Mnogi od vas kada krenu da rade na sebi, znači vi krenete da radite na sebi i postanete svesni da se sve ne dešava onako kako biste želeli. Ili da se ne dešava onom brzinom kojom biste vi želeli da se nešto desi. Međutim, onda naletite na neku osobu za koju vi mislite da mnogo brže napreduje nego vi. I onda za ono što vi niste uspeli da osvestite, počnete da krivite, da kažem, svoje roditelje, svoja uverenja i svoje okruženje u kome ste živeli i tražite opravdanja u tome, to jest tražite opravdanja za svoje neuspehe i za svoju lošu kreaciju u drugim ljudima koji su uspeli. Znači, vi tražite opravdanja u drugim ljudima koji su uspeli, ali zašto se poredite sa onima koji su uspeli tada? Uglavnom, se poredimo sa onima koji nisu uspešni, koji su manje uspešni od nas. Ali u tim momentima vi se poredite sa ljudima koji su uspeli, ali ne direktno sa njima, nego sa njihovim načinom života pre nego što su počeli da rade na sebi. I sa onim što su oni navodno imali ono što vi nemate sada i što niste imali, pa je to uticalo na njihov brži napredak. Znači, ja ne znam da li ste shvatili o čemu govorim. Dešava se da postoje porodice koje, na primjer, pružaju podršku svojoj deci. Međutim, kada to dete pokušava da odstupa od onoga što oni misle da je normalno, oni više nemaju podrške. I ta deca postaju buntovnici u njihovim očima ovakvi ili onakvi. Znači, isto kao što je Ana Bučević ili Nada, doduše ja ne znam mnogo o njihovim roditeljima, ali po onome što je Ana pričala, znači ona nije imala punu podršku svojih roditelja. Mnogi ljudi nisu imali, stalno spominjem Anu, ali prosto eto, ona vam je najbliža, da kažem, da bi shvatili o kome se radi. Znači, nije imala punu podršku svojih roditelja i sada svedoči da je roditelji podržavaju. Međutim, mi smo mnogo skloni tome da kada mi ne uspemo i kada vidimo da je jedna Ana Bučević uspela, mi odmah se vratimo, pa da, ali ona priča da je ona od uvek hvalila svoje roditelje, znaš, njeni roditelji su pružali njoj podršku, ovo ono. Mada je ona imala prava uverenja koje je trebala da ima. Da je ona ili bilo ko drugi koji je uspeo, da su oni imali prava uverenja, oni nikada ne bi bili motivacioni govornici. Oni nikada ne bi bili life coachevi, to treba da vam bude jasno. Isto kao i ja. Znači, ti ljudi su snimili dokaze o svojoj evoluciji. Oni su snimili dokaze o svojoj ekspanziji. To nema veze sa onim da li vi živite u porodici koja je za nekoga savršena. Znači, mi imamo različite vidove toga šta je savršeno. Znači, nalazimo opravdanja u ljudima koji su navodno imali savršenu porodicu i da zbog toga, da su zbog toga oni napredovali mnogo bolje nego mi, jer su oni imali podršku svoje porodice. Imali podršku svoje porodice, a mi nismo imali podršku svoje porodice i da su oni imali mnogo više stvari koje su trebali da cene, a nisu cenili i onda još krenemo da krivimo te ljude za ono kako oni žive. Znači, mi još krećemo njih da krivimo. Zašto? Zato što mi nismo uspeli. Znači, sve vam se svodi na to da prosto vi niste uspeli, da vi niste shvatili da su svi problemi u vama. I da su sva rešenja tih problema u vama. Znači, poenta u tome samo što su oni shvatili nešto što vi niste shvatili. Ne postoji tu nikakva tajna. Znači, neko je shvatio nešto što vi niste shvatili. Ja i dalje živim u okruženju koje prosto nije u skladu sa onim što ja pričam vama.
Jel shvatate? Znači, to nije u skladu sa onim što ja pričam vama. Ali ja sam promenila pogled na to okruženje. Ja ne vidim više neprijatelje oko sebe. Jel shvatate? Ja ne vidim više ograničenja oko sebe. Zašto? Zato što sam ja sama odlučila da više ne vidim ograničenja. Ja sam sama odlučila da ne vidim više nekoga ko je uspeo kao, kao mog protivnika, kao moju konkurenciju. Zašto bi vidjela nekoga ko je uspeo kao konkurenciju? Mogu da ga vidim kao uzor. Kao uzor. Ja ne znam, ljudi, da li vi znate da 90% motivacionih govornika su došli sa ulice, od prosjačkog štapa. Da li vi mislite da su oni onda uspeli zato što su oni imali podršku? Ne. Oni nisu nikada imali podršku. Jednostavno su presekli i osvestili su ono što su trebali da osveste, a to je da su njihove misli i njihove emocije nešto što kreira njihovu fizičku realnost i zaustavili su to i prosto krenuli su da razmišljaju mnogo pozitivnije jer nisu imali šta da izgube. Znači, ljudi su došli do toga da više nemaju šta da izgube. Nisu imali šta da izgube. I shvatili su poentu života. A ta poenta je da smo mi kreatori i da smo mi gazde vlastitog života. I da niko ne može da upravlja vama i vašim uverenjima. I da se uverenja menjaju. Jel shvatate? Znači, nije niko drugi kriv što vi niste uspeli u nečemu. Vi ste krivi zato što vi niste shvatili na koji način treba da uspete. I vi ste krivi zato što vi niste shvatili da vama ne trebaju, da ne treba sada da vam se promeni porodica i da oni počnu da vam pričaju ono što bi vi želeli da čujete, nego vi trebate da radite ono što bi vi želeli da čujete i ono što bi želeli da vidite u svojoj fizičkoj realnosti. Znači, kogod da je uspeo, vi ne znate na koji način je on uspeo. I ta Ana Bučević imala problema mali milion. I ta Ana Bučević i sada ima problema. Ali vi vidite samo onu stranu koju vi želite da vidite. Ljudi su počeli da okriljuju nju i rekli su da ona je sad okorela buržujka, ponaša se kao okoreli bogataši. Kako se to ponašaju okoreli bogataši? Vi to pričate zato što vi želite da budete to. Vi želite da budete to što je Ana. Ona nije okoreli bogataš, ona je neko ko ubire plodove svoga rada i treba da ubire plodove svoga rada. Isto tako ste većina vas je reagovala, slali ste mi poruke što se tiče coachinga. Šta vas briga da li ću ja da naplaćujem coaching? Naravno da ću da ga naplaćujem. Prosto ja sam osvestila nešto što neko nije i nekome treba pomoć. Vi imate sve odgovore u videima, jel tako? Znači, ja sam nešto osvestila i preko videa i preko knjiga i preko svega i svačega istraživanja, ja sam osvestila to. Vi imate sve to isto dostupno kao ja. Ali ako vi mislite da vi sami ne možete da sami sebi pomognete, ako sami mislite da niste na vrhuncu te kreacije, ako sami mislite da ne možete da uradite nešto sami, prosto za to služi coaching. I kome treba, javite se. Mislim, prosto je tako. Svako ubire plodove svoga rada. I svako je kroz probleme i kroz kontraste naučio kako da cirkuliše kroz ovaj život i kako da funkcioniše. I onda ljudi koji nisu uspeli traže opravdanja za svoje neuspehe u ljudima koji su uspeli, ali ne na taj način, ono u smislu, uspeću i ja, ko je uspeo, on uspeću i ja, nego na taj način, da, možda je ona imala manje problema od mene, ili možda je on imao manje problema od mene, ili on je imao podršku, a ne znate ništa o njihovom životu. Šta vi znate o mom životu? Ništa. Apsolutno ništa. Vi ne znate sa kakvim se ja problemima sada nosim. Ne znate. Ali ja znam. Ali poenta je u tome što ja znam da ću ja te probleme da rešim. Jel shvatate? Znači, nemojte da tražite opravdanje za svoje neuspehe u drugim ljudima koji su uspeli i u okolnostima u kojima oni žive zato što vi ne znate u kakvim okolnostima neko živi. I to treba da budete svesni. Znači, vi ne znate u kakvim okolnostima neko živi. Osvestite to, niko nije kriv za vaš neuspeh. Apsolutno niko. Prosto samo vama je potreban okidač koji će vas probuditi i koji će vam reći šta sam ja do sada razmišljala, koliko sam ja dugo spavala u zabludi, koliko sam dugo živjela u zabludi. Prespavala sam pola svog života, ne znajući ovo što znam sad. Šta bi sve radila da znam ono što znam sad? Tako sam se osjećala i ja.
Tako ćete se osjećati i vi kada osvestite da ste vi vlasnik svoga života i da ste vi vlasnik sopstvenih misli i sopstvenih emocija koje kreiraju. Kada ih promenite, onda ćete kreirati drugačiju realnost. Eto, nadam se da sam vam pomogla ovim videom. Ako vam se dopada video, idite na subscribe i vidimo se sa nekim narednim videom. Ćao!